Želiš da izgubiš višak masnih naslaga? Ovo ti ne treba. U teretani se ne gube kilogrami. U teretani se oblikuju mišići. U kuhinji se gube kilogrami. Izbaci iz upotrebe šećere, brašno, nezdrava biljna ulja. Promeni životne navike. Nemoj da sediš do 3-4 ujutru i da gledaš videa i onda da treba da ustaneš za posao u 7-8. Ne ide. Moraš da imaš minimum 7-8 sati sna. Nemoj da jedeš na svaka 2 sata. Nisi beba i nije ti potrebno toliko kalorija. Jedi maksimalno 2 puta dnevno u nekom prozoru od 6 do 8 sati. Nema potrebe za više. Glavni razlog zašto ja pravim ove videe je zato što znam koliko ima ljudi koji imaju problem sa kilogramima. Ja ga imam čitavog života. I sada sam za samo 6 meseci promenila život iz korena. Nije teško, verujte mi. I zapratite moj kanal, delit ću još zdravih saveta svakodnevno.